Dobrodošli u moju toplu kuhinju. Danas ćemo skuvati slatki kupus. Bez mesa u ovaj kupus stavit ću noklice od kukuruznog brašna. Iseckajte malo crnog luka i malo praziluka. Luk ubacite u šerpu i dodajte 50 ml ulja. Luk dobro ispržite. Iseckajte jednu šargarepu. Jedan koren pašternaka ili peršina. Iseckajte ili izrindajte 700 g svežeg kupusa. Dodajte šargarepu i pašternak, pa dodajte svež kupus. Dodajte tu i 2 čena belog luka. Ako volite malo pikantno, dodajte vrlo malo ljute papričice. Možete dodati i slatku papriku da da finu aromu jelu. Jednu kašiku sitne paprike, malo soli, malo bibera. Prelivam sa pola litre kuvanog paradajza. Sipam još pola litre vode i ostavljam da kuva sve dok kupus ne omekša. Dok se kupus kuva, pripremite noklice. U posudu stavite 2 kašike kukuruznog brašna, pola kašičice praška za pecivo, 1 čin belog luka, 4 kašike hladne vode i 1 kašika ulja. Promešajte. Gustina treba da izgleda ovako. Dok kupus kuva, taman će da ovo malo odstoji. Po potrebi možete dodati vode koliko volite. Uglavnom treba da bude ovako, da ne bude previše retko, a ni gusto. Umočite kašičicu u ovu čorbu i vadite noklice.